pozdrav ljudi, nadam se da kamera vata dobar ugao, trebalo bi da vata dobar ugao, evo ja krenuo malo za Kraljevo. I tako. Šta ste da pričam u ovom klipu? Pazite, tema ovog klipa ima da bude kako je to meni auto, a ne mogu da kažem da mi je auto skoro oduzeo život, malo je glupo, ali kako sam zbog auta, ali to isto spada, da. Kako sam zbog auta najebo bio, polomio sam nogu pre, pa 2015, znači to je već pre 5 godina, u maju mesecu bit će 5 godina. Kako sam polomio nogu, auto mi je prešao preko noge, da skratim malo priču, pošto ovi sa streama, ljudi koji gledaju igre streamova i to znaju, ali eto dugo nisam, nema, ovi se zaleteli ljudi, bože. Nisam dugo snimio, ništa, rekao ajde malo da snimim, ne znam, mrzilo me, znači iskreno mrzilo me bilo šta da snimam. Ali eto sad, eto, malo da uzem da snimim neki klip. Tako da, znači, tema ovog klipa bit će kako sam ja polomio nogu i kako je od te noge nastala mnogo veća komplikacija. To jest, od preloma noge, čekaj prvo da kažem kako sam slomio nogu. Dakle, parkirao sam auto uz brdo, povukao ručnu, izašao iz auta, znači lepo sam povukao ručnu, izašao iz auta, auto je, kako se zove, stajao u mestu, brate. Znači, auto je stajao u mestu ni makac. Krenuo sam 5 metra uz brdo. Auto krene, ovo sunce, brate, ubija. Auto krene da ide niz brdo, polako, jako polako. Znači, jako polako, niz brdo da se kreće. Krenuo sam nazad ka autu, trčeći, logično, da probam da uđem nekako unutra, da ga zaustavim. I šta se desilo? Desilo se to da je auto meni prešao preko noge, ja sam se okliznuo, bilo je to neka trava mokra. Šta je bilo, nema pojma, ne sećam se tačno, ali da. Okliznuo sam se, auto mi je prešao preko noge, ali fazon je taj, da je auto samo meni prešao, da sam ja pao, pa da je auto prešao preko noge, bilo bi u redu, da je pao ovako, da mi je auto ovako prešao preko noge. Ali ne, auto je meni ovako prešao preko noge, to jest pod polugom, kako da nazovem, pukla je noga, znači, kao grisin. Pukla je noga kao grisin, bila je smrskana skroz. Imao sam prelom na, ne znam, lupam, jao, sunce ti tvoje. Imao sam prelom, lupam, na 10 mesta, minimum. Na 2 mesta je bila spiralno i poprično, na jednom mestu je bila smrskana potpuno, to su bili 10-20 sitnih, fraktura, kako da nazove. Tako da, da, noga mi je bila skroz uništena. Odem ja u bolnicu, tamo mi lepo sve stave. Drugu noć ja krenem da kašljem krv. I to žestoko da kašljem krv. Doktori odmah reagovali, oni su znali odmah šta je. Srećan moj doktor koji je bio odmah skapirao, pošto od toga ljudi jako lako umiru. Doktor je, sad ćemo malo ovdje ovako. Doktor je odmah skapirao moj šta je. Pa je, odmah su me prebacili na intenzivnu. Odmah su me uspavali, tamo stavili me u veštačku komu. Pluća, embolija pluća, tačnije. Embolija pluća od preloma kosti. U prevodu, sva koštana srž iz koske, je otišla u organizam. Napravili su se trombovi u plućima. I ja sam bukvalno iskašljavao svoja pluća onda. To su bili, znači, kako se to zovu, plućni infarkti, ne znam nija tačno. Tako da da. Bio sam 7 dana u toj komi, doktori nisu znali da ću ja preživim. Kad su ga pitali šta da radimo, kao jel, šta dalje? Doktor je samo rekao, samo se pomolite. Bukvalno ništa ne može da se uradi, jer i jeste to zajebana je stvar embolija pluća, ništa ne može da se uradi. Može samo da se stavi na te aparate koje sam ja bio, aparate za disanje, 300 nekih aparata, ne znam ni ja. Znači, one cevke, užas. I jedino šta može se radi da se čeka, da se vidi da li ću da se oporavim, da li će pluća da se obnove ili ne. Tako da, posle 7 dana bio sam u stabilnom stanju, probudio sam se i dalje sam morao da nosim one male cevčice samo za disanje, ne one cevke što ti idu, brate, u pluća. I onda sam bio još jedno, mislim, 5-6 dana tu, posle me vratili na ovo,
kako se zove odjeljenje, brate, za prelome i te gluposti. I posle su me pustili kući. Što sam čitao i po internetu, što su mi tamo rekli doktori, da ja, slučaj moj, da toliko koštane srži da ode to možda ode na mozak, na pluća, na srce, možda ode gde hoće. Znači, da toliko koštane srži iscuri, kako da nazovem, ne znam, se teško preživljava. Znači, 1 u 100 slučajeva. Čitao sam po netu, nisu preterivali, jeste. Znači, embolija pluća u toj meri, embolija uopšteno, jedva se preživljava. Ja sam imao mnogo sreće da sam to preživeo. Tako da, hoću da vam kažem, ako nekad budete u situaciji, ja sam išao, mislim, da spasim auto, da ga zaustavim, da se ne slupa jebeno. Svako bi vjerojatno u tom trenutku isto odradio. Jer neće, nije to bicikla da kažeš, aj, pusti je neka, ću da odem posle po nju, znaš. Nije to bicikla, to je auto. Svako bi možda u tom trenutku to uradio, ali ako imate malo pameti, nikad ne trčite za nečim tako. Pusti ga nek ide, pusti ga u 3 lepe nek ide. Znači, ne daj Bože, moglo je mnogo gori to da se završi odmah tu. Kako sam pao, ne daj Bože, nekako je moglo da mi pređe preko mene, preko glave, preko ne znam čega. Znači, moglo je odmah na licu mesta da me ubije. Jer sam bio budala. Ali u tom trenutku nisam razmišljao, samo sam razmišljao da zaustavim auto. Ne znam sad ko gleda tenkove, zna za tu priču, jer to je bilo pre jedno 4-5 godine, tad sam snimao klipove, nisam streamovao. Hoću da vam kažem opet to, ako nekad budete u takvoj situaciji, pusti ga nek idu u 3 lepe. Znači, apsolutno nebitna stvar. Znači, eto kako malo neka nazovi sitnica, prelom kosti od ručne koja je malfunkcionovala, koja nije radila, kako da kažem, može da nastane veliko sranje. Ja mislim da je to te priče, neću sad nešto da dužim tu priču, znači ukratko sam ispričao šta se desilo. Tako da nije bio BMW, nije bio BMW. BMW svež. BMW nema ni godinu dana koliko je kod mene. Sad nisam teo sam da krenem klip od spolja, ali ne. Zato što je prljav, ne daj Bože. I unutra je prljav, ne daj Bože. Pravo sam ga nisam ga unutra čistio, ali pre 2-3 dana sam ga, možda i više, 5 dana, nedelju dana neka bude. Pravo sam ga napolje. Sad je napolje opet užas. Ne znam od čega, neka prašinčina, nešto, ne znam. Skupi se i onda kako se zove, jel sunce. Skupi se, brate, neka prašinčina, znači mora se pere. Sad kad sam krenuo za Kraljevo, otišao sam do ove samouslužne perionice, normalno ja sam perem kola, znači od kad su Lapovo to napravili, ne teram više da mi peru kola, sam odem operem, sam usisam, sam sve. Tako da, i odem tamo, znači prvi put vidim red od 4 auta. 4 auta čeka za pranje, a brate ja krenu, spremio se i idem za Kraljevo. Znači nema sile da ja sad čekam tamo, brate, da čekam 15-20 minuta da svi operu, znači nema te sile. Krenem ja lepo pa ću usput ili u Kraljevo, usput sam vidio neke, ali brate sve bile s druge strane, nisam mogao da se okrećem tamo po Kragujevcu. Vidjet ću Kraljevo ili usput negde ako vidim da operem kola, jer stvarno, znači, nigde u Kragujevcu s moje strane nije bilo, nego sve bilo s ove ovamo strane. A to je sve ono po 2 trake i moram da negde obrćem kola, ne mogu ja to, trošim vreme bez veze, negde ću u Kraljevo kad odem da vidim to, da završim, da operem i da, evo Vitkovac već, i da operem lepo kola, jer sad i ovo kad su bile zime, veliki minusi, nisam ni pravo kola, tad su baš bila, tad nisam pravo kola sigurno jedno mjesec i po dana. Znači bila su prašnjava, prljava, užasno. Sad unutra trebam isto malo prašina se skupila, trebam da usisam. Opet nisam teo da čekam, nema šanse. Ali dobro. Ne znam koliko ja još idem do Kraljeva, evo izlazim iz Vitkovca, ide Vitanovac, pa skretanje za Vrnjačku banju i Trstenik. Tu neću, tu ću sutra da idem, ali neću tim putem, nego ću preko Kraljeva. Preko Ibarske magistrale, kako se već zove magistrala, da, Ibarska magistrala, to je valjda i dalje Ibarska, da, valjda, ne znam.
Ali ovaj deo puta malo snimam jer ovaj deo puta ja volim. Znači, po Kragujevcu šta snimam, brate, gužva ona, usrana gužva, znači, ne znam, užas snimanja, ja volim ovako ove puteve da snimam. Muziku ne smijem da pustim, naravno. Mislim, pustio sam ja, ali da se ne čuje previše, jer YouTube volim malo to da zeza. Sad, da, što isto klipovi, to što sam počeo pričam, klipovi što nisu bili, mrzi me, znači, mrzi me da snimam, ne znam, snimio sam bio skoro jedan klip, ali je memorijska kartica za divno čudo crkla, sve je pokazivalo da snima, sve super, sve radi. Kad sam izvadio memorijsku, bacio u kom da prebacim snimak, nema snimka, vratim u kameru, pogledam u kameru, nema snimka. Crkla memorijska ništa nije snimilo. Tako da, tu sam malo, to je bilo ono kad sam i trebao da nastavim da snimam, kad sam rekao da ću da snimam redovno. Tu sam malo izgubio volju da snimam, kupio sam posle memorijsku, ali brate, izgubio sam volju, znači da snimam skroz. Nije to sad do pregleda, niko neće da gleda, pa ja neću da snimam. Meni više gledaju klipove ove, nego, brate, ti ode u zemlju, druže. Skrenem čovjek s puta. Ne da ja, više ljudi gledaju, znači ja bi imao mnogo više pregleda i subova bi dobijao kad bi snimao kola. Znači, mislim da nijedan klip sa kolima nema ispod 5000 pregleda. A obični klipovi za igrice imaju, pa brate, 1000-2000 u vrh glave. Tako da, vidjet ću, nemam pojma, sad, ajoj, brate mili. Tako da ono, deco, ne igrajte se na putu tako, spičit će vas neko. Nećete vi da, nadrljat ćete, vi ćete da poginete. A to što će neko da ode u zatvor zbog vas što tako trčite preko puta ko debilčići, to nema veze. Tako da ja ću ovdje sad ljudi da završavam klip, nadam se da vam se svidjela mala pričica. Vidimo se u nekom sljedećem klipu ili na streamu ljudi. Uživajte mi i pamet u glavu.